Mi nastavljamo dalje da pričamo ko o čemu, o muškarcima. Pa nije o muškarcima i tu je naša Slavica Squire, kako ste već i navikli svakog utorka. Međutim, da bi bili krajnje fair i da ovaj odnos snaga bi bio ravnopravan, da ne bude sada samo Slavice i ja napadamo te jadne, male, drage, mučene muškarce, e tu je i naš dragi gost, Siniša Ubović. Hvala na pojačanju. Dobro nam došli. Hvala. Bolje vas našli. Mora se braniti u Sinišinu vrijeme. Da, da, tu smo, imamo dobru poziciju. Poziciju, sve gledamo se Slavice. I ti si odlično počeo pred ovu, kad si odneo ove šoljice. Pa svi da, ja to sve neko kod papuče, ja pokušavam nekome da udelim tu, ali mi ne ide. Možda ću do kraja nedelje to još... Čekaj, moramo da pitamo Slavice. Slavice, šta si ti rekla za Dejane? Pa ne, ja sam rekla muškarci uvek funkcionišu kako treba kad se dobro usmere. Kad se dobro usmere. Ja smo im dali instrukciju šta da uradim. Ja bih od toga da mi krenemo. Da, ajde. Da li je moguće pravilno usmeriti muškarci? Pa sve je moguće dok postoji ljubav i dok postoji volja. Znaš, a kad se to izgubi, onda više ništa nije moguće. Onda se je spreman puno da učini za nju. To je uobičajeno. Siniša, krenu se vidjeti pošto. Da, nešto bih da sam govorio. Samo je važno da to usmeravanje ne postane samo sebi svrha. Da se ne pretvori isključivo u usmeravanje, da bude onako kako bismo mi hteli. Pa sad mi jedni druge usmeravamo, molim te ti da uradiš to, jer ako to ne uradiš, ja neću biti srećna. Ili on opet kaže njoj, vidi, ali ti ako to ne promeniš, onda ništa. A koliko su često, pa sad oboje u stvari želim da vas pitam, koliko često ljudi se upravo tako ponašaju u vezama? Nezavisno žena prema muškarcu ili muškarac prema ženi. Koliko često imamo tu potrebu da promenimo nekoga? Evo, Slavice, najpre tebe da pitam, koliko često žene to rade? Da promenimo nekoga, zaljubili smo se u nekog muškarca, valjda postoji neki razlog za to, ali onda krećemo da nekako stavljamo to u svoj kolosek. Pa postoje, kažu, tri vrste te veze uopšte. Jedna, prva vrsta veze je sebična veza, gde svako gleda da zadovolji svoje potrebe. I to bi bilo onda ovo što je Siniš rekao, ja usmeravam tebe da ti zadovoljiš moje potrebe. A s druge strane postoji ta kao neka veza, druga vrsta je razmena. Znači, ja ću da uradim to ako ti uradiš to. Znači, trgujemo u vezi. Što je dobro ili loše? Pa najbolja je ova treća vrsta, a to je ta neka bezuslovna ljubav, gde volimo svog partnera, ali to je potrebna jedna određena, da kažem, nivo svesti, tako nešto da može se postigne. Obično ljudi to postižu tek u starijim godinama kasnije, kada možda imaju drugog partnera, nauče nešto iz nekih svojih grešaka i tako dalje. Jeste vi naučili? Da. Zato što vam postavio to pitanje, već ste me naveli na to. Već smo o tome pričali. I oni koji nisu nas gledali, pa zbog toga vas... Jako sam puno naučila, stvarno. I ono što mogu da kažem je da je velika greška pokušavati nekoga da promenite. Znate, ja uvijek kažem ljudima kad dođu kod mene da svako mora da se... Jako je teško promeniti sebe. Jako je teško promeniti sebe. Kad probate nešto da promenite, ne znam, da smršate, da prestanete, da pušite, da ovo i ono, pa ne možete da promenite sami sebe, a ne da promenite nekog drugog. Ako čoveku ne odgovara nešto kod svog partnera, može da se o tome priča i tako dalje, ali stalno se trudite da promenite nekoga, da bude nekako prema vašoj volji. To je sebično i to je ona prva vrsta. Veze, to znači da treba da zadovoljava samo moje potrebe i da treba da uredi sve što ja hoću i to je velika šteta. Obično vodi u frustraciju. Da, jedna od, u stvari, ovo što je rekla, divna je ova podela kako si je napravila, ali ono što je zaista mnogo važno da znamo, to je da kada stupamo u veze, u odnose, da izađemo iz tog šablona da nam treba partner da bi nas on, da bi on nas upotpunio. I zbog toga najčešće i nastupaju problemi, jer ja imam utisak da meni nešto fali, a to što meni fali imaš ti. I ti moraš to da mi daš, jer ako mi ti to ne daš, ja onda nisam ja. Ja čim nisam celina, ja ću naravno da se ljutim na tebe i da te napadam i da te kritikujem i da kažem ti si... Zato što u stvari nisam zadovoljan sobom. Tako je, zato što nisam zadovoljan sobom. I negde na kraju se uvek dođe do toga da jednostavno svi mi u vezama najbolji recept za to je da radimo na sebi. Jer što ja više radim na sebi, što ja više napredujem, što ja više usvajam neke nove veštine, ja ću biti bolji primer svom partneru, a neću govoriti partneru, molim te to uradi ti, to ti moraš da uradiš, jer ako ti to ne uradiš, onda nema ništa od ovoga što smo... Da, pitali smo Slavicu ovako sa stanovišta žene, a sad mi ti kaži kao muškarac, jesi osjećao to da je tvoja supruga pokušavala da te promeni? Ja sam imao, da, divno pitanje, zato što sam ja u početku veze imao utisak da ona to
od mene očekuje. Nesvesno ili svesno? Nesvesno. Ja sam imao potpuno utisak da kad god bi ona meni, na primjer, rekla ej, bilo bi dobro da, ne znam, uradimo to i to. Ja sam uvijek mislio, ti moraš da uradiš to i to. Zato što smo tako instruirani od kad smo došli na ovaj svet, da nekako moramo da konstantno nešto dokazujemo svoju vrednost. I onda kada ti neko kaže nešto što na bilo koji način... Pre sve neku sugestiju, je li? Tako je. Ti ćeš to da protumačiš kroz svoje filtere i ti ćeš da staviš svoje naočare kojima gledaš kroz život i da kažeš aha, ja to moram. Ja to moram, to se od mene očekuje, a da li sam ja dovoljno dobar to da ispunim, a onda me to baca u frustraciju jer nikad nisam siguran da li sam dovoljno dobar da to izvedem. I onda se vrtimo u krug, onda ja kažem, kako to, nemoj, zašto to ja da uradim, zašto to ti ne uradiš? A onda idemo od toga, pa ne, pa ti si muško, pa ti treba to da uradiš. I to može da se vrti, vrti, vrti. I onda sam shvatio posle nekoliko godina našeg života da ona u stvari od mene to nije ni tražila, ali da sam ja često imao iz svoje neke nesigurnosti na nekim poljima, sam imao utisak, jer ja sam bio neko ko nije bio dobar u kućnim poslovima. I kad ona kaže, ej, treba sijalica, jo, treba sijalica da se zameni. Pa nisam valjda govorio ti neka me ubije, struja. Ali ja ću je zameniti. Ili kad kupimo, znaš, ono, kupimo policu neku i kao nekako se očekuje, sad ja moram da je sastavim, a ja nisam dobar u sastavljanju. I onda ja dođem i onda se iznerviram sa tom policom, onda je rasturim, onda se ona polomi, onda tako, i to ide tako u krug. Ali onda počnem shvatim, čekaj, pa zar nije divno? I onda ja kad uradim nešto dobro, ona kaže, ej, se sad ne osjećaš divno što si uspeo u tome. I zaista jeste. Divno se osjećam jer sam neku novu veštinu usvojio. Kao sa detetom. Pa da. Kako si to lepo uradio? Čekajte, stanite ljudi, stane. Ali kako onda da se, onda javi to ono kriza srednjih godina kod muškaraca, Slavice vas gledam. Gde je onda tu problem? Kako se to javlja? Ja imam odgovor na to pitanje, ali hoću da čujem od dva stručnjaka i od tebe, Siniš. E, moj deki, da ja to znam kako se javlja, da sam znala na vreme. Ja znam ko je tu kriv, znate. Vidi, mislim da je super što nisam znala ništa protiv toga da uradim, jer mi je ovaj drugi muž mnogo bolje, znaš, zato što je ovaj prvi zbog krize srednjih godina otišao, ali ja sam imala sreće. Ali, ko zna, ja se sećam kad sam pitala svog bivšeg muža šta s tobom se dešava, šta s tobom nije u redu, a on kaže mi pa ne znam. Ne znam. A čekaj, ajde meni kaži, koji su tu simptomi bili? Koji su bili signali? Pa zaljubio se. To je bio signal, vrlo jasno. Ali ko je tu onda pogrešio? Ko tu greši u vezi? Ne sad u vašem slučaju, nego dobro, imate tu iskustva, ali evo u nekim drugim slučajima. Pa što ja znam za druge slučaje? Ja mogu da kažem za svoj slučaj. Pa evo recite, da. Ako je interesantan slučaj. Ma kako ne? Ovo mi jeste. Ali ja mogu da kažem ono što sam ja zaključila posle izvesnog vremena. Mislim da sam ja s godinama, valjda prestanemo mi da gledamo te svoje muškarce koji su tu, počnu da nam se podrazumevaju. Mi žene, kad smo 20 godina u braku s muškarcem, onda nam se nekako podrazumeva sve to, znate, što on radi, što jeste, što može, što ne može i tako dalje. I sve to kao tako teče mirno. A onda dođe neka devojčica mlada i onda gleda u njega kako je... E, one su krive. Kako, nisu one krive. Ne, nisu one krive. Ma jesu, krivo. Ma nisu. Pa što ne gleda neka starija ga ne gleda, nego došla neka mlađa, kako da odoli. Pa zato što smo blesave. Starija neće da ga obožava, gledaj. Zato što smo blesave, umjesto da mi obožavamo svoje muževe... Dobro. Mi to propustimo da uradimo, a to je sasvim prirodno i ljudski da kada on oseti tu svoju energiju, da ima dejstvo na neku, tu svoju mušku energiju, da ima dejstvo na neku ženu, kao što uopšte nema na njegovu ženu, da mu se to dopadne. Znači, čekaj, i to je Siniša, šta je potrebno muškarcu? Slažem se sa Slavicom. Evo sad. Znači, Slavica, vi ste krivi. Šta je potrebno muškarcu? Šta je potrebno muškarcu da dobije od svoje žene? Mislim da je muškarcu svakom potrebno da se osjeća sigurno u svoju ženu, da se osjeća voljeno, da se osjeća podržano i da ima mogućnost da to što jeste izrazi na pravi način. Da ne mora da bude neko drugi, da ne mora da bude... Danas živimo u vremenu u kom se puno priča o tome kako žene traže određena prava, određeni stepen slobode, ali ja zaista verujem da i muškarcima je potrebna sloboda. Muškarcu je danas više nego ikad, čini mi se, potrebna sloboda da bude ono što jeste. Glasnije to recimo. Muškarcu je potrebna sloboda da bude ono što jeste. Ljudima je potrebna sloboda. Niko ne brani. Sami uzmu tu slobodu. Niko ga ne pitaju.
Ali mi pričamo, sad su to druge kategorije slobode, ali šta je sloboda? Šta je sloboda? Sloboda je da budem ono što jesam. Sloboda je da priznam sebi i da imam osjećanja i da zbog tih osjećanja koje imam da ne budem kritikovan. Sloboda je da mogu i ja kao muškarac od 40 i kusur godina da isto imam pravo i na igru i na zabavu, a da ne budem samo muškarac koji mora da donese lov i plen u kuću, nego da budem neko koji ima mnogo više tih aspekata ličnosti. I to je nešto što negde danas, kroz sve ove divne stvari koje Slavica radi i koje ja radim, negde ljudima pružamo tu mogućnost da vide da svet nije tako jednostran. Da, nije sve crno i belo. Nije sve crno i belo i da smo svi mi, svaki muškarac ima i svoj ženski aspekt, kao što i svaka žena ima svoj muški aspekt. Šta to znači? Zbog čega je žena izašla iz kuće i krenula da traži neke nove, da traži kao muške poslove da radi? Pa zato što je prosto unutar nje jedna potreba da bude i odgovorna i da ona doprinese i na jedan drugačiji način, a da ne bude samo neko ko brine o potomstvu ili već o bližnjima. A muškarac isto sa druge strane, koliko god je stalno pod tim pritiskom da mora da obezbedi, da doprinese, da donese, sa druge strane ima potrebu i da se emotivno izrazi. I on je ranjiv. I njega bole određene stvari. Sad bi vas je žao. Pa ja ti kažem. Ja nisam znala. Pa vi ste toliko nežni. Toliko nekako... E, to je ta strana. Tako je. Jel nam dozvoljavate? Treba obožavati, treba davati komplimente. Kad nas gledaju tako sa tim okicama, mi treba da im izađemo u susret. To sam ja razumio. Samo što je mlađa, evo sad si nešto važno, što je mlađa, ona može brže tim okicama. I zato je uticaj jači. Pišete nam vi preko društvenih mreža, koristite. Hvala vam na tome, naš hashtag 150 minuta i da vidimo jedan tweet koji nam je stigao. Kaže, Majo, pozdrav tebi i Dekiju. Hvala. Kaže, uf, Maki, moj dragi je idealan. Prvo mi ujutru skuva kafu, ode na posao, vrati se kući, ručamo, a onda posle ručka gledamo TV ili neki romantični film, ili mi muž da novac za šoping, a za to vreme on ode sa našim detetom u igraonicu. Čuvajte to! Da, čuvajte to! Čuvajte to! Obožavajte, zalivajte! Zamoli bi moju suprugu da nešem. I ona, nemoj da šalješ poruke. Nemoj više, da. Sve razumeš što si kroz zube, da divni ste. Da, ima lažni profil i onda. Divni ste. Mnogom hvala, ljudi. Hvala i vama. Hvala na pozivu. Pozdravite se kod kuće. Hvala. I kad dolazimo kod vas na ručak da provjerimo da li je to sve kako treba? Može. Diki, znaš šta kaže moj muž za ručak i to? On voli da kuva. I kaže, mesto žene je u kuhinji. Da nalije čašu dobrog vina i posmatra svog muškarca kako kuva. Jel, stvarno ti je bolji ovaj drugi? I meni se sviđa. A dobri je i onaj prvi, ali ovaj drugi je stvarno to. Bolji je bolji. Ima vremena, Slavice, možda, da ništa ne pričam sada. Mnogo hvala, naučili smo nešto. Hvala i vam.